Prvo je potrebno napraviti palačinke. Možete praviti na vaš način koji već imate recept. Ja ću vam pokazati za svaki slučaj, eto za one koji možda ne znaju, način na koji ja pravim palačinke. A za palačinke će nam biti potrebno 3 cijela jaja, 2 supene kašike šećera, 1 kesica vanilin šećera. Jaja umutite ili ručno ili samo vrlo kratko mikserom. Kada sjedinite jaja sa šećerom, potrebno je dodati 200 ml gazirane vode, 300 ml hladnog mlijeka i 2 supene kašike ulja. Na samom kraju 210 glatkog brašna tip 400. Ja uvek koristim senčasko glatko tip 400. Ovo sada možete umutiti ručno ili opet mikserom. Ovo je trenutna gustina testa i tajna svakog testa za palačinke je da najbolje da ostavite da odstoji jedno 10-ak minuta i onda će vam palačinke biti mnogo lepše i bit će jako mekane iznutra. Od ove smese koju sam ja pravila palačinke dobit ćete između 12 do 13 palačinaka, što će zavisiti naravno od veličine tiganja koji pravite i same debljine palačinke. Ovdje će nam biti potrebno malo šećera, malo mlevenih oraha koje ćete samlati malo krupnije, jer je mnogo lepše da se osjeti onako hrskavost krupnijih oraha. I ja uvek volim da dodam naravno u palačinke kombinaciju i mlevene plazme. Vi možete samo orahe. Na palačinak, odmah kako ste ovako ređali prilikom pečenja, staviti pomalo šećera preko cijele palačinke. To je otprilike možda pola ove supene kašike. Zatim dodajemo po kašiku mlevenih oraha. I od gore i kašiku mlevene plazme. Urulovati normalno palačinak. Kraj prilikom motanja ostavljate da bude dole. Palačinke nafilovane ređati u posudu u kojoj ćete ih pripremati. Ja uvek koristim ovu manju vatrostalnu kockastu i tako ćemo sada redom sve do kraja koliko god palačinaka može da stane u posudu. Kada nafilujete određen broj palačinaka koje želite da napravite, od gore samo posute ovako jednu kesicu vanilin šećera preko svake palačinke. A zatim naše bake i mame su prelivale sada ovo sa mlekom, ali ja sam našla neki malo lakši, jednostavni recept, tačnije ne lakši, jednostavniji, nego meni bar malo ukusniji, da koristim slatku pavlaku, koju odmah ovako u tečnom stanju prelijete 250 ml, možete i 300 u zavisnosti koliko želite da one budu sočne i koliko želite da ima safta. One će prilikom pečenja u rerni naravno da upiju ovaj saft i ovako svugde ravnomerno od gore prelite. Ukoliko želite baš više safta ili malo ređe, možete još preko dodati malo običnog mlijeka. Ovo sada ide u rernu na 180 stepeni. Od momenta kada počne da krčka ova pavlaka, sasvim će biti dovoljno da se lepo zapeče 10 do 15 minuta u zavisnosti od jačine vaše rerne. I nakon 10 minuta koliko je potrebno da se samo zapeku ove palačinke, možete ih poslužiti odmah dok su tople i od gore staviti, ukrasiti ili šlagom ili nekim prelivom sa šumskim voćem ili voćem po izboru, možete eurokremom ili pak crnom belom čokoladom.
Ono što vam toplo preporučujem da poslužite je vruće palačinke sa kugulom 2 sladoleda u kombinaciji sa voćnim prelivom. Slatkasto-kiselkasti ukus ovim palačinkama daju fantastičan ukus. A ja se nadam, dragi moji, da ćete uživati 100% i u ovom današnjem receptu. Prijatno!